Odbornici Skupštine grada su na sednici sazvanoj po hitnom postupku 24. avgusta za gradonačelnika Kragujevca izabrali Nikolu Dašića. Kragujevac je dobio i zamenika gradonačelnika i novo 11-člano gradsko veće. U prvom obraćanju medijima gradonačelnik Kragujevca je naglasio da će prioritet u radu biti rešavanje pitanja važnih za kvalitetniji život građana. Svaki investicioni projekat za grad je važan. Neće odstupiti od obećanja datih u kampanji, a posebno će se baviti finansijama, obrazovanjem, poljoprivredom, sportom i rešavanjem komunalnih problema. Moram da budem iskren prema vama i da vam kažem da tekst nisam spremao i da imam veliku tremu ne zbog nastupa, nego zbog svega onog što stoji pred nama. I ono što znam, koliko god je vreme krize, koliko god da se suočavamo sa velikom borbom koju vodi ceo svet, znam da nećemo odstupiti ni pedalj od svega onoga što smo govorili u kampanji. Svaki projekat za grad je važan. Svaki investicioni projekat, tu mogu da pomenem slobodno, znači, od investicija u sportu kao što je stadion Čika Dača do investicija u infrastrukturu kao što je severna obilaznica oko grada Kragujevca sa spajanjem na Moravski koridor i naravno najveći komunalni problem trenutno koji sve nas muči, najveći deo Kragujevčana, to jeste još uvek se grejemo na ugalj u energetici i ti kotlovi moraju da budu promenjeni. 21. vek je i smatram da nema razloga da još dugo to radimo na neki način koji u ovom veku nije prikladan. Pored toga, mi smo danas dobili jedno široko gradsko veće, jedan dobar tim ljudi za koji smatram da mogu jako dobro da odgovore ovom izazovu i ovim vremenima, jer mi Kragujevčani smo u principu radni, vredni ljudi, a iza mene je mnogo rada i mnogo iskustva i mnogo škole, stavljat ćemo akcenat kako na finansije, tako i na obrazovanje, i na poljoprivredu, i na komunalne probleme, i na obrazovanje, i na sport, i mislim da ovaj tim će moći da trči ovu utakmicu zajedno sa mnom. Znam da će tako biti. U svakom trenutku, ne bih previše dužio, tu smo vam svi do jednog na raspolaganju, kao gradski službenici, da vam pomognemo gde možemo, da odgovorimo na pitanja na koje možemo i da podelimo breme ovog vremena sa vama. Sada, mesec dana kasnije, mogu se naslutiti okvir u kojima će se upravljati gradom. Gradonačelnik Nikola Dašić, kome je poveren zadatak da izabere svoj tim, u epicentru tvrdi da je sastav gradskog veća dobar i dodaje da su stručnost, spremnost na rad, a pre svega brzina bili kriterijumi kojima se rukovodio prilikom odabira svojih saradnika. Ima tu nekoliko kriterijuma koji se prepliću, svakako doći ćemo i do toga, postoji politički kriterijumi koji su bazirani na tome s kime ulazite u koaliciju, ali pre svega stručnost i spremnost na rad, ozbiljan rad i brz rad. U principu, ja ne mogu da kažem da svakog poznajem najbolje u ovom trenutku, ali od inputa koji imam, govori mi da je izabrano dobro gradsko veće, međutim i samo gradsko veće, kao na kraju krajeva i gradonačelnik, nema tu razlike, je smenjivo, promenjivo. U svakom slučaju, moja želja najiskrenija je zaista da guram i da dam vetar u leđa svim onim ljudima koji se trude da trče utakmicu, da rade dovoljno brzo, da opravdaju poverenje koje smo dobili od građana Kragujevca. U odnosu na prethodni saziv izmenjena je organizaciona struktura gradskog veća. Izbačena su dva resora, resor za unapređenje položaja penzionera i resor za informacione tehnologije, elektronsku upravu i pametan grad. Umesto toga, Kragujevac ponovo ima gradskog većnika za finansije, a dobio je i člana gradskog veća za sport. Da, to je tačno. Organizaciona struktura je nešto drugačija, u principu sastavljena prema nekim kriterijumima koje smo imali po pitanju planova, prioriteta u narednom periodu. Mislim da je tim dobar, pokazat će vreme svakako, ali nećemo čekati ceo mandat da bi pokazivalo, da bi vreme pokazalo. Nemamo vremena za gubljenje. U svakom slučaju, sama kadrovska lista je takva da se od tih ljudi očekuje da budu brzi.
mogu da budu i perfekcionisti, ali perfekcionizam nije ono što je prioritet, jer on obično traži mnogo vremena, Kragujevac nema vremena za čekanje, trebaju nam ljudi koji isporučuju rezultate. Mislim da takve ljude imamo, ako nemamo, pravit ćemo korekcije tamo gde nije dobro. U svakom slučaju to je nešto sasvim normalno. Uvek je akcenat na brzini. Gradonačelnik Kragujevca smatra da je većnik za finansije neophodan, imajući u vidu situaciju u lokalnim javnim finansijama, a zbog kapitalnih investicija imenovan je i većnik za sport. To su i jedno i drugo što ste pomenuli, i položaj penzionera kao i IT tehnologije, razvoja IT tehnologije u gradu, ovo je jako bitne stvari. Ali po mom nekom mišljenju, s obzirom da sam ja ekonomista kome su finansije, hajde da kažem, neki resor kojim se godinama bavi, i smatram da je ta stvar jako bitna za grad. Mislim da većnik za finansije mora da postoji. Rado bih se ja u nečijem drugom sazivu bavio tim poslom, ali trenutno sam gradonačelnik koji ima mnogo problema. Svi su suštinski vezani za finansije, ali mnogo problema i raznih drugačijih priroda, tako da mora da postoji neko koji je nadležan za finansije. Vi znate da je to u ovom slučaju izbor kod mene pao na Nenada Stanišića, koji je mlad čovek, energičan čovek, dobro poznaje projekte, dobro poznaje finansije. Prorektor je na Kragujevačkom ekonomskom fakultetu u Kragujevcu. Mislim da ima sve moguće kvalifikacije da bi taj posao radio dobro. Čak zaista za njega lično mislim da ima i ozbiljnu ambiciju da ostavi neki svoj pečat i neki svoj trag u ovom mandatu u gradu Kragujevcu. Mi još uvek ne znamo dinamiku kojim će se razvijati sport u gradu Kragujevcu, ali opet, s obzirom da je nama uvek prioritet brzina, moram da vam kažem iskreno da se nadamo da ćemo uspeti da ispunimo ono što smo obećali u kampanji. Očekujemo tu izgradnju stadiona Čikadača. Kada rešimo njega, s obzirom da stadion tog tipa po UEFA standardima ne podrazumeva atletsku stazu, morat ćemo praviti i atletski stadion. Čekuje nas velika kapitalna ulaganja u sport i smatram da je to sasvim dovoljno da bi već je dobilo takav resor. Sa druge strane, neki resori su u organizacijenom smislu ostali isti, ali je došlo do personalnih promjena. Na pitanje čime nije bio zadovoljen u radu bivših većnika, Dašić kaže da su neki radili perfektno, ali imaju profesionalne karijere koje su im bile bliže od rada u javnom sektoru. Neki su dali šta su mogli, a nekima i nije bio zadovoljan. Znate kako, ja nisam bio uključen do sada u rad lokalne vlasti, izvršne vlasti, tako da ne radi se tu uvek samo o nezadovoljstvu. Prosto ima ljudi koji su radili svoj posao korektno pa su odlučili da ga ne rade dalje zato što privatni život im trpe na neki način ili imaju karijere koje su njima bliže, interesantnije, nešto za što su se oni školovali i smatruju da su u tom jednom mandatu dali dovoljno toga od sebe. S druge strane, ima pojedinaca sa kojima ja lično nisam bio zadovoljan kroz, hajde da kažem, neki pogled ovako sa strane, kao i svaki drugi građanin što posmatra, i kombinacije jednog i drugog dovele do nekih promjena. Normalno, nova ekipa i u gradskom veću, postoji ljudi koji su i ranije bili u gradskom veću, nadam se da će dati sve od sebe i u ovom mandatu, sve je to normalno. Sigurno je da je i politika uticala na sastav gradskog veća. To ne krije i sam gradonačelnik. Struka jeste na prvom mestu, ali je politika realnost. Zato je od koalicijonih partnera, kaže, tražio najbolje. Uticala je svakako, mogli bi da se lažemo da to nije tako. Prva politička odluka je bila odlučiti s kim idete u koaliciju. Za to postoje mnogi politički razlozi koji vam prosto omogućavaju da privodite mandat kraju i da aplicirate za sledeći mandat. Tako da je to jako bitna stvar. Ako neko kaže nije bitna politika, to prosto nije tačno. Ja dolazim iz sveta struke i struka mi je uvek na prvom mestu, ali moramo da vodimo računa o svim faktorima koji su realni. Realna je politika, realne su i financije, realan je sport i sva struka koja to prati. I u tom smislu pokušao sam da napravim u datim okolnostima najbolju moguću kombinaciju. Od naših, hajde da kažem, koalicijnih partnera zahtevao sam da daju svoje najbolje kandidate koji su sposobni nekim kvalitetnim tempom i na kvalitetan način da doprinesu u razvoju ovog grada. Očekivanja su velika. Sujete u radu, kaže, neće biti. Poverenje je ukazano, a očekuju se rezultati. Moje očekivanje su velike. Zaista jesu velike. Malo pre kada smo pričali o značaju stručnog i kvalitetnog kadra, ja smatram da takvog kadra u Kragujevcu ima, ali u politici još nije prepoznat dovoljno.
voleo bi zaista da mi se kroz ovaj mandat pojavljaju Kragujevčani koji nisu vezani za politiku, koji žele na neki način da uzmu učešće u razvoju grada, jer smatram da svi imamo neku svoju viziju, svaki Kragujevčanin ovaj grad voli na svoj način i ima mnogo onih koji su i uspešni, i školovani, i dokazani u poslu, i oni koji su mladi, pa tek žele se dokazuju. Treba nam što veći korpus takvih ljudi, tako da, ajde da kažem na ovaj način, i pozivam sve da se pojave negde, da se pokažu sa svojim idejama. Ne postoji ništa u gradu što će biti vođeno sujetom. Uvek smo raspoloženi da primimo svaki dobar koncept koji može da se sprovede i to je nešto što se odražava na kraju krajeva na gradsko veće. Moj način rada jeste da tom gradskom veću dam slobodu, da im dam odrešene ruke u radu, s tim što naravno uvek moram da zadržim kontrolu, jer nad tim radom, jer najveću političku odgovornost nosim ja, odnosno moje ime najizloženije u tom celom poslu. Shodno tome, kao i u korporaciji, imate direktora, imate izvršne direktore i po dubini dalje menadžerski sistem do onog poslednjeg zaposlenog u firmi i taj sistem neke kontrole mora da postoji. Ali ako ljudima ne date slobodu u radu, da pokažu šta mogu, zašta su sposobni, onda nikada od njih nećete ni izvući taj neki maksimum njihovih kapaciteta i kvaliteta. Isto očekuje i od direktora gradskih javnih preduzeća i ustanova kulture. To su sve u principu špekulacije. Meni je interesantno kad god se pojavi takva neka vest na nekom portalu, odmah dobijem stotine poziva i tako dalje. To je nešto što ja držim za sebe. Bilo bi neozbiljno da bilo ko se mene zna koga planiram da promeni, sa kim nisam zadovoljan i u kom trenutku nisam, nije nenormalan čovek da na prvu grešku, drugu grešku odmah nekom seče glavu, niti to želim uopšte da uradim, niti želim nečiju porodicu da dovedem u nezavistan položaj, ali svakako dugo treba nemaran i loš rad da trpim neću. Ne, i zbog mene, ali najmanje zbog mene, pre svega zbog mog rada u kojem sam ja odrastao, ama Kragujevčanima ne trebaju takvi kadrovi, ima i takvih kadrova. To neko filtriranje će se dešavati u kontinuitetu. Nije to stvar samo prvog naleta. Imali smo dve neke promene kada sam došao. To će se dešavati na jesen i za novu godinu i iduće godine. Ja jednostavno s ljudima kojima radim ne provodim vreme u druženju, sa njima ne pijem piće, nikome ništa nisam obavezan, nemam dug ni prema kome, sem prema Kragujevčanima koji su me birali. Gradonačelnik Kragujevca kaže da je evidentan trend da mladi, stručni i uspešni ljudi ne pokazuju preveliko interesovanje za rad u javnom sektoru, jer smatraju da je to povezano sa politikom. Na pitanje zašto je to tako, kaže. Ima za to mnogo razloga. Prvo, ljudi imaju apsolutno pravo da ne žele da se bave politikom. Politika nije nešto što je podobavezno. Politika je neki najviši stepen društvenog delovanja, ali mnogo ljudi to jednostavno ne želi da se bavi time. Ima neke druge afinitete, kao što, ne znam, ja volim da se popnem na planinu ili da šetam sa svojom decom. Politika zaista oduzima i mnogo vremena. Vi kada se njome bavite, morate budete svesni da ne možete sebi da priuštite, ne mislim u materijalnom smislu, ne govori o smislu vremena, sve ono što ste mogli nekada, a ima i drugih razloga, ima ljudi koji su potpuno drugačiji politički opredeljeni, što je apsolutno isto legitimno, ali opet smatram u datim okolnostima, onaj ko misli da ima vremena i želju da pomogne, uvek je pozvan da nam se pridruži, pritom da ne bude uslovljen da se pridruži na politički način, nego jednostavno grad Kragujevac je lokalna politika, nije visoka politika. Ovde se radi o životima svih nas, o načinu na koji živimo i o tome kako ćemo koncipirati dalje razvoj grada. Najveći izazov Dašić vidi u zadatku da pospješi privredni rast i razvoj Kragujevca, što u uslovima pandemije koronavirusa, smanjenog obima privrednih aktivnosti, nedostatka prihoda neće biti ni malo lak posao. Naprotiv. Najveći izazov, iskreno, jeste da postignem ubrzani razvoj grada Kragujevca u situaciji kada jesmo ozbiljno zadužen grad. To sam nekoliko puta ponovio. Kada to kažem, ne smatram da grad nije likvidan, on apsolutno jeste likvidan, ali da smo zaduženi i stravično smo zaduženi. Mnogo toga se provlači kroz istoriju jako dugo. Sada smo u nekom periodu kada su nam poprilično što se tiče finansija vezane ruke, ali to ne znači da nemamo način i uz pomoć Republike i predsednika Aleksandra Vučića i ministara u vladi i premijera u vladi, da to ne znači da ne možemo da preduzimamo korake na daljim razvojnim projektima.
barem jednom nedeljno ja sam u Beogradu iz tog razloga, smatram da nije moj posao samo da se zavučem u kancelariju, nego moram da konstantno budem gore, da lobiram za naš grad, ne bi li Kragujevac bio ono što jeste. Kragujevac je jedan od top 4 grada u Srbiji i to nikad nećemo da zaboravimo mi kao Kragujevčani, uvek insistiramo na tome, ali moramo da sarađujemo i sa vladom i sa predsjedništvom i sa drugim gradovima, zašto da ne, na svom našem putu da bismo zauzeli pravu poziciju. Među prioritetima je i rešavanje najvećeg komunalnog problema koji muči Kragujevčane, a to je energetika. Neprihvatljivo je u 21. veku da se i dalje grejemo na ugalj i ti kotlovi moraju da budu promenjeni, poručuje Dašić. Tu je i obnova izgradnja putne i komunalne infrastrukture kako u gradu, tako i na selu. Trenutno imamo velikih problema u energetici, recimo. Energetika je jedan sistem koji je u državnom vlasništvu, koji je opterećen velikim finansijskim problemima, koji nisu nastali ni juče, ni pre 5 godine, pre 10 godina, su preko 20 godina. Ona je vezana i za namjensku industriju, vezana je za grad Kragujevac. I na kraju krajeva u toj energetici imamo jedan veliki ekološki problem, to je problem kotlova na ugalje. 40% grada se greje kapacitetima izdvojenih elektrana koje su na gas, gasnih kotlova, ali ovih 60% grada se greje na ugalj, nažalost. Ugalj je veliki zagađivač i pre svega ta ugljena prašina i to najbolje mogu da vam kažu građani nekog, hajde da kažem, donjih dela centra, pre svega pivare, onda Lekine bare tog kraja grada, mada ja smatram da više od pola grada je definitivno ugroženo tom vrstom zagađivača. I to je jedan od velikih problema koji stvarno mora da se rešava, mislim da ćemo brzo da ga rešimo. Imam svu nadu, zaista ulažemo svu svoju energiju u to, razgovaramo sa državom, tu nam je potrebna pomoć, se radi o ogromnim sredstvima da bismo izvršili zamenu kotlova. Na taj način rešavamo i zagađenje s jedne strane i ekonomske probleme u energetici, na taj način rešavamo problem odlaganja pepela, problem skladištenja uglja kao sirovine, mnogo toga se rešava, to je jedan od najvećih problema komunalnih. Pored ostalog, naravno, uvek se provlači, u svakom gradu je to najbitnije, jeste komunalna infrastruktura, to su gradske ulice, i u gradu i u prigradu i na selima i moramo da pokažemo i odgovornost prema svakoj od tih sredina podjednako. Znate, mi možemo da asfaltiramo i da menjamo svakih mesec dana asfalt u centru grada, ali šta to znači nekom detetu koje živi u selu, a mi svi imamo želju da ta deca koja tamo žive, da imaju perspektivu i da ostanu u selu. Na pitanje od kog novca će se realizovati planovi kada je u prvoj polovini godine ostvarena samo trećina planiranih prihoda u budžetu i na čemu ćemo štediti jer će neminovno morati da se krate i troškovi, gradonačelnik kaže. To je činjenica. Gradski budžet je zaista umanjen što se tiče realizacije. Ja sam često i veći pesimista od gradskog većnika Stanišića za finansije. Iako je on izuzetno stručan mlad čovek, ja sam veći pesimista u tom smislu. Mislim da je baš zadužen i više nego što bi trebalo, a ne na ivici zaduženosti. Ali u svakom slučaju rešavat ćemo. Znate, to je isto kao i sa kućnim budžetom. Ako se pomirite sa situacijom kod vas u kući, u vašoj porodici, da je loše stanje i da tu ne može ništa da se uradi, nastavite da živite na čekove, ne preduzmete ništa što ste mogli da preuzmete, da donesete neki plan po kome ćete izaći iz krize, onda zaista jeste u problemu. Ali vredne ruke mogu svašta. Dosta je zaista i evropskih fondova, na nama je da pokažemo kakav kadar imamo, da li možemo spremiti adekvatne projekte. Previše je tog novca koje se vrti i nudi u Srbiji i koji uspeva da uzme samo onaj grad, samo ona opština, a vrlo je malo takvih, koje je spremna sa svojim kadrom da uvek ima da ponudi prave kvalitetne projekte koji ispunjavaju sve uslove i da uzme taj novac ne bi li pomogla svojoj sredini. Tako da takvih ljudi imamo. S druge strane imamo fantastičnu podršku države, kao što sam više puta govorio o tome, i predsednika Aleksandra Vučića i premijerke i pretpostavljam i buduće vlade. Država nam mnogo pomaže i mnogo nam je pomagala. Nažalost, Kragujevac je imao takvu dubiozu u svom budžetu, da ta pomoć je manje više odlazila u bunar, nije se videla. Ali svakako danas Kragujevac nije grad u kome mi imamo hronični problem sa odnošenjem smeća ili masu nekih drugih problema, škole nam nisu više zauzete, nemamo problem sa izvršiteljima, nemamo zaostalih zarada, kako je to bilo i preko godinu dana ranije.
sve se isplaćuje u dan, svi komercijalni poverioci se isplaćuju u okviru Rino projekta, mi imamo 45 dana za isplatu komercijalnih poverilaca, ali mi isplaćujemo i njih vrlo brzo po prestojećoj fakture, ne čekamo taj period, tako da gradski budžet je likvidan, imamo takav cash flow da mi to možemo da plaćamo. To je ono što je bitno. Šta znači podatak da je grad likvidan? Da su financije na nuli? Malo su preko nule, solidne su, bitno da nisu ugrožene. Stabilan je budžet, gradske financije su stabilne, to je najbitnija stvar. I imamo prostora za rad. Nije samo sve o tome u novcu, zaista, kao što sam malo pre pokušao da akcentujem, mislim da imamo potencijala u mladim, vrednim ljudima, u iskusnim, starim ljudima koji su takođe vredni, nisu su izgubili volju, ima takvih ljudi. Pored financija, smanjenje nezaposlenosti, dolazak investitora, ravnomeran regionalni razvoj i obrazovanje u fokusu su novog saziva gradskog veća. Uvek ističem da je velika prednost Kragujevca i ono što ga definiše, pored svih ostalih stvari, jednim regionalnim centrom, ozbiljnim, opet kao što kažem, mi smo u top 4 grada u Srbiji, jeste i taj univerzitet. Ne samo univerzitet, naravno to je bitno i osnovno i srednjoškolsko obrazovanje i imamo već pokrenute projekte na dualnom obrazovanju, to je jako bitno i dalje ćemo raditi na razvoju toga. Već nekoliko kompanija se uključilo u saradnju sa srednjim školama i sa univerzitetom na prilagođavanju nastavnog materijala i smerova prema svojim potrebama, da bismo školovali decu za ono za čim potreba postoji, a ne da bismo pravili kadrove koje će da vise na birovu i nikada ne nađu posao. I na kraju krajeva, veliki benefit u svemu tome jeste što danas smo već u mogućnosti, što se da videti u lokalnoj privredi, da kadar naš iz srednje škole ili sa fakulteta kroz dualno obrazovanje već izađe spreman na tržište rada, bude zapošljen od strane poslodavca i već zna šta da radi. Zato što je naučen u toku školovanja šta mu je konkretno u praksi posao. Ne izlaze na samo kadrovi koji su teorijski potkovani, ali praksu nisu videli nikad i tu štedimo jedno 2-3 godine prilagođavanja, što je isto jako značajno za našu privredu. Pored obrazovanja koje smo pomenuli, koje pravi kadar u Kragujevcu, drugi deo tog kruga koji se vrti u krug jeste baš privreda kragujevačka. Mi već imamo zaista ozbiljnu privredu, da ne pominjemo od Fijata preko Wacker Neusona, preko Yanfenga, mnogih drugih kooperanata na tu stranu do velike majindustrijske zone u Sobovici i mnoge kompanije su zainteresovane dalje da dolaze u tu zonu i da se šire. Imamo formu ideale koje ne želim da zaboravim, imamo Agromarket koji je isto kompanija zaista svetskih razmera. Ima mnogo dobrih poslodavaca, ali to nije kraj. Kragujevac da bi privukao investicije mora da uvek nudi da raspolaže sa kvalitetno obrazovanom kadrom u pravom smeru koji je privredi potreban. Nama je cilj da i dalje dovodimo nove strane investitore i već smo, ajde da kažemo, nekih ove 4 nedelje mog mandata već imali nekoliko razgovora na tu temu sa nekim starim saradnicima, sa nekim novim potencijalnim saradnicima i nama je bitno da otvaramo nova radna mesta. S jedne strane, ljudski gledano, bitno je za ljude koji žive, za naše Kragujevčane, da imaju svoj posao. Kad imate posao, sve je lakše u životu, kad ga nemate, onda nemate čemu ni da se nadate. S druge strane, to povećava gradski budžet. U ovom trenutku gradski budžet, kragujevački, meni, nažalost, moram da kažem, jeste u rangu nivou Požareca. Požarec ima Kostolac koji ga vadi, nije ništa sporno, ali Kragujevac, neizmjerno veći grad od Požareca i ne sme da ostane na ovakvom budžetu, tako da nam je cilj da ga u nekom narednom periodu, hajde, ne mogu da uvećam sad i da kažem dupliramo, ali ozbiljno moramo da ga uvećamo. Uvećamo ga sa investicijama direktnim u privredu. Činjenica je da ne znaju svi građani Kragujevca šta je zadatak gradskog veća, ali je sigurno da od gradske uprave i lokalne vlasti očekuju nova radna mesta, investicije i stvaranje uslova da Kragujevac bude pogodno mesto za život. Sa carinskim terminalom ćemo još malo da pričekamo, ali svakako to mora da se privede kraju ili to je neki uslov koji je vezan za privredu i treba nam, potreban nam je neophodan. Mi uskoro ulazimo, ušli smo već u razgovore sa potencijalnim investitorima na više lokacije. Međutim, ono što ste imali priliku da vidite u prethodnom periodu, ne znam, prošle, pretprošle nedelje, kada smo razgovarali sa CTP-om, koji je ozbiljan developer na svetskom nivou, oni su iskazali interesovanje za
novom zemljom na koju bi gradili postrojenja za njima poznate kupce. Tako da ja imam neka saznanja ko su ti kupci, ali ja to ne mogu da iznesem. Ali ono što je jako bitno jeste da mi već imamo neki investicioni kapacitet u gradu i to se vidi time što nam konačno dolaze i developeri. Developer je ona kompanija koja kupuje zemljište, vrši izgradnju i dovodi investitora koji je kod nje u zakupu. Takve kompanije idu samo zaista u ozbiljna razvojna okruženja i meni je puno srce zbog toga. Recimo, taj Yangfeng je napravljen za čak nešto manje od 11 meseci, od nule, to je zaista rekordan rok. Imali smo isto rekordne gradnje gore u Mindindustrijskom parku i od njih očekujemo mnogo, im u stvari mnogo više, to je naša kompanija koja povlači i druge kompanije širom sveta, pre svega u šinskoj industriji, ali očekujem i drugih investicija koliko mogu da zaključim i razgovora sa njima. Ne brinem se za tu budućnost što se tiče investicijnih potencijala, na nama je da ih napravimo još boljim, još uslovnijim. Voleo bih iskreno da vam kažem i da na neki način privučem i IT industriju Kragujevac, ja i moj tim ljudi. Smatram da nam je potrebno da imamo industriju koja je bazirana i na visokom obrazovanju pre svega, baš kao što je ta jedna moderna IT industrija. Pored toga, na lokalnoj administraciji je da pojednostavi administrativne procedure i stvori povoljan privredni ambijent za nova ulaganja i povoljnu klimu za dolazak investitora. Prvo što traži investitor da bi došao u neku zemlju i u neki grad jeste pravo na sigurnost. A drugo što traži jeste operativan pristup lokalnih vlasti, između ostalog i na izdavanju tih dozvola i ostalog. To je ono, da se nadoveže malo pre kada smo pričali, da nije sve samo u novcu sa kojim raspolažete trenutno, nego i u nekim vrednim rukama. Ima ljudi kvalitetnih ovde, ja mogu da istaknem komotno, meni je pomoć gradonačelnika za kapitalne investicije i saradnju sa vladom Republike Srbije, Aleksandar Milošević, koji baš i jeste određen da bude neko ko će se starati o VIP klijentima u tom smislu u gradu Kragujevcu. Jako sposoban čovek, nije jedini, hvala Bogu, imamo još ljudi. Opet kažem, uvek nedovoljno, uvek nam treba više. Što više takvih kadrova nađemo, mi možemo više investicija privući u grad Kragujevac. Baš taj CTP, recimo, vam je primer. Ali ja sam u situaciji bio nebrojno puta da kako sa njim se pohvale, saradnjom sa njim, tako i sa još nekim ljudima u gradu Kragujevcu i predstavnici drugih velikih kompanija. Nebitno da li je to neko ko je došao sa strane ili je to neka naša forma ideale ili pak junior alati. U svakom slučaju imamo dobrih kadrova. Moj je zadatak najveći da ih pronađem još. Sa druge strane, građani od gradske uprave očekuju da bude i servis građana. Čitav taj projekat, hajde da kažemo da smo imali, znači u prethodnom mandatu, imali smo poziciju većnika za Smart City. Smart City, kao takva reč, nije konačna definicija, ali suštini treba da označi grad koji je informatički uvezan na takav način da građane opsluži na najjednostavniji mogućim putem. Nama je cilj da nastavimo sa razvojem informatičkog sistema, ne samo prema građanima, nego i u našim službama, počev od šaltera, počev od pisarnice, preko svih kancelarija. Nama je bitno da imamo sistem koji neće dozvoliti, zato što obično informatički sistemi to ne dozvoljavaju, da se predmeti gube u fiokama, da probijaju rokove koji su garantirani za rešavanje predmeta. I jako nam je bitno da mi svoje servise pružimo građanima na što jednostavniji način. Između ostalog, to ćemo raditi i fizički i informatički. Kad kažem fizički, mislim da opredeljujemo lokaciju u gradu na kojima ćemo postaviti šaltere gradske uprave, gde građanin može da završi bilo koji od poslova, bez toga da mora da se gura u centar grada, plaća parking ovde, ulazi u gužvu koju prosto jednostavno niko ne želi da uđe ako nema razloga za time. Cilj nam je da to negde bude kolonija stanova, da imamo negde na aerodromskoj strani, da imamo preko Leperice u pivari, na nekoliko lokacije prosto naš šalter, da bi građani mogli lakše da dođu do onog što im je potrebno od grada. S druge strane, radimo i na tome da, a nije uopšte jeftino i to je nešto što se u startu ne vidi, a povlači veliki novac, jeste na tom uređenju informatičkog sistema. Mi već imamo bazu za to, to je gradski data centar. I želja nam je da sve što može da se završi elektronski put, da se završi elektronski put, čak da ne idete ni na lokalnu šalter službu, nego jednostavno da sa svog računara
možete da naručite i da obezbedite sebi sve što je potrebno. U komunikaciji građana sa državom opština je prvi sistem koji treba da radi za nas. Gradonačelnik Kragujevca je najavio da će u svakom trenutku svi članovi gradskog veća biti na raspolaganju kao gradski službenici, da pomognu gde mogu, da odgovore na pitanja na koja mogu i da podele breme ovog vremena. Izabrani su da rešavaju probleme građana. Ukazano im je poverenje, ali snose i odgovornost za svoj rad i svoje odluke. O tome ko i kako radićemo i konkretno moći da pričamo po isteku 100 dana rada nove gradske vlasti. Thank you.